Rock and roll, ljubav prema motorima i uživanje u putovanjima doveli su ponovo bajkere iz Srbije i regiona na isto mesto. U organizaciji motokluba Rolling Wheels u Pirotu je organizovan još jedan motoskup. Među gostima bili su i predstavnici matičnog kluba iz Berlina. Otprilike 300 motora, ne znam tačan broj, tradicionalno baš naši drugari iz Bugarske, Makedonije, iz Slovenije, iz Nemačke. Da, druženje je uvek super. Koji je ovo po redu motoskup u vašoj organizaciji? Četvrti je po redu Rolling Wheels, 7 godina. Veliki rad prave svakem čast, mnogo smo ponosni na njih. Dobre smo stvar uradili ovde u Pirotu, ova lokacija je fantastična. Svakem čast što su dobili ovo kupalište. Sve je fantastično, gosti su dobri, prijatni, sve je kako treba. U kampu na gradskom kupalištu održani su rock koncerti. Bilo je mnogo gostiju iz susedne Bugarske. Puno toga se reklo do sada rock and rollu, ali treba živeti to. Zaista jedna izvanredna stvar koja se primila eto i u srpskom narodu. Druženje, druženje, druženje. Nema politike, nema granica, nema nacija. Izvanredna stvar. Stvarno. Ovde pogranično pogotovo. Evo sa Bugarima super sarađujemo već godinama. A samo iskam da kažem ću, običem Srbija. Ovde je kao u košnici, svako zna šta je njegov zadatak. Volim Srbiju, volim ove ljude i želim da se što više družimo, da nas ne razdvajaju politika niti Evropski savezi. Mi smo braća i znam da u svakom trenutku mogu da računam na pomoć bilo koga od mojih ovdašnjih drugova. Bade me živi. E, tva je moja brat i tva je moja brat. Bajkeri vode karakterističan način života, a mnogi će reći da je takav životni stil veoma skup. Život bajkera je težak, ali je dobar. Mnogo se vozi, svako ko zna baš ovde u Srbiji, ja sam se zagranao koliko su cene za benzin, koliko su male plate prema cenama za benzin. Ali mora se vozi i vozi se, samo to ona mora da znate da to isto i košta. Kilometre koštaju. Domaćini i gosti tradicionalno su defilovali gradom. Više od 200 motora prošlo je gradskim ulicama.